Zdravo, moje ime Zoran i želim da vam ispričam svoju priču. Bili smo fina, ljubazna porodica sa puno ljubavi. Moji roditelji su se obožavali. Kada su se upoznali, zaljubili su se na prvi pogled. Imali venčanje, preselili su u novi grad, novu kuću, imali novi posao i to ne samo jedan. Ponekad nam je bilo zaista teško, ali smo to zajedno prošli. Posle teškog vremena imali smo divne trenutke. Tata je puno radio, dok je mama sve vreme provodila sa mnom. U to vreme imala sam oko 4 godine. Svog oca sam vidjela samo noću. Vraćao se kući iscrpljen i samo legao u krevet i odmah zaspao. Spavao je nekoliko sati i otišao na svoj drugi posao. To je trajalo 2 godine. Odjednom je moj otac unapređen. Bila sam toliko srećna da smo od sada mogli provoditi više vremena zajedno. Međutim, nije se dogodilo kako sam očekivala. Moj otac je iznova i iznova radio do kasno. Objasnio da je imao mnogo izveštaja jer je bio zamenik šefa prodaje. Kao odgovor, moja mama je samo tužno klimala glavom. To je trajalo pola godine, ali jedno veče sve se je promenilo. Moj otac je ponovo zakasnio sa posla, ali tada je na vratu imao trag crvenog karmina. Moja mama je odmah to primetila. Kada je tata otišao u kupatilo, telefon je ostavio u dnevnoj sobi. Mama je čula neki zvuk. Bila je to poruka. Pročitala je. Poruka je stigla od neke Kate. Kao i obično, sutra kod mene. Moja mama je napravila scenu. Ispostavilo se da je prošlo otprilike godinu i po dana kako se je sa svojom sekretaricom viđao. Sasvim je očigledno da su se moji roditelji posle toga razveli. Moja mama je bacala odeću mog oca kroz prozor i dobila puno starateljstvo nadamnom. Pustila nas je da se nađemo tek kada je ona bila u sobi. Tata je zahtevao da me češće viđa, ali mamu je bilo nemoguće nagovoriti. Naša komunikacija postojala je sve ređa. Ponekad smo se sreli u kafiću. Na praznike mi je mama davala poklone od njega, viđala sam ga samo kroz prozor. Na svoj 11. rođendan bila sam nezavisna devojka. Moja mama više nije išla sa mnom u školu, iako je definitivno mislila da me otac od nekud posmatra. U školi sam dobila mnogo čestitki, bombona i cveća. Vraćao se kući, videla sam crni automobil pored našeg stambenog bloka. Iznenada je čovek iz crne maske izašao iz nje i prišao mi. Zgrabio me i ubacio auto. Vikala sam, pokušavala da izađem, ali nisam mogla. Čovek mi je rekao da ne treba da brinem i da će sve biti u redu. Prepoznala sam poznati glas i malo se smirila. Dok smo se vozili, držala sam telefon kako bih u slučaju opasnosti mogla pozvati policiju. Bilo je čudno, ali kada ovaj čovek progovorio, nije mi se učinilo da se bojim, već upravo suprotno, osjećala sam da ga vrlo dobro poznajem. Stigli smo u poznatu kuću, parkirao je automobil, otvorio vrata i skinuo masku. To je bio moj otac, izvinio se što se uplašio i rekao mi da pripremio rođendanski poklon. Nisam mogla da verujem šta vidim, i otac je sve organizovao i stajao pored mene. Pokazivao mi je put do svog stana. Kada sam ušla, videla sam puno balona, veliku tortu i njegovu novu suprugu, istu sekretaricu. Moj otac je sve napravio da mi čestita rođendan, stavio masku da sakrije lice od mame. Razgovarali smo puno i pojeli tortu. Tata mi je poklonio puno poklona. Nisam mogla da razumem šta je pronašao kod ove žene i zašto je prevario moju mamu. Međutim, sve vreme ju se smešio i učinilo se da je srećan. 2 sata kasnije začulo se zvono na vratima. Bila je to moja mama, bila je besna. Nije mogla da veruje da se moj otac usudio da učini tako nešto. Vikali su, vrištali, prepirali se, sve je bilo isto kao pre 7 godina. Zamolila sam roditelje da ne viču. Rekla sam im da ih volim oboje. Da, moj otac je pogrešio, nismo mogli ništa da učinimo povodom toga. Možda sam morala da započnem da mrzim svog oca, ali jednostavno nisam mogla to da učinim. Zamolila sam roditelje da zajedno sednu za jedan sto i proslave moj rođendan. Moji roditelji su poslušali, napokon smo svi bili zajedno, razgovarali, smejali. Čak se i mama malo opustila. Taj dan je sve promenio. Sada komuniciram i sa mamom i sa tatom. Niko mi se ne zabranjuje da se viđamo. Da li ste imali i vi takvu situaciju? Šta ste osetili? Napišite svoju priču u komentarima.